Dragan Bosanac daje da, Viki Miković daje da, nema ja, 4 da. 4. Bravo, Bajiću moje, bravo, Bajiću moje, bravo. Kandidat Nikola Trifić. 38. A što su stavili Matricu 10 minuta ko film, bajo, studentski? 38 godina, Lipljan, Desingerica njegov mentor i već ima zamerke, ali ti imaš 4 da. Aplauza. Ajmo ovako, Zorice izvoli, Zorice se. Evo ovako. Srećna ti Nova godina. Ovo mi je najteži poklon koji sam dala večeras, veruj mi. Prvo savet, druga pesma nije takmičarska i to što treba neka brza pesma, ne, nikako više, jer mislim da bi dobio 0 glasova u sledećem krugu. Ne samo ti, jer nije samo ova pesma, ima još 2, 3, kako već ono što su pevali, koje nisu za takmičenje, ne treba to možda da napravimo posle kad se završi emisija, pa da se lepo provedemo. Tako da si dobio novogodišnji poklon kroz iglene uši. Ajmo aplauza Ali sa za Zoricu. Dobio je Lepo, Zorice, milionče, svaka. kao i naziv pesme. Jelena. Ova druga pesma je trajala, ti si se borio, to je bio, vidi, bila je borba za život. Ja ću obratiti sledeći put pažnju na dužinu Matrice, jer nisam obraćao sad pažnju. Ovo je trajalo i trajalo. Ali traje kao kraj indijske serije, brate. Traje i kod drugih učesnika. I gledali smo da li će preživeti. Da. Gledaju se mala nevesta i on gledaju. Znači, do minuti 20 sekundi, to je realno da spakuješ za to i okej. Ali ono što je primetno, da Despić voli svojim kandidatima da daje pesme o parama. To je vadi pare ili davaj milionče. Kak je ovaj You Rock, pa nema nigde para. Čista ljubav, emocija. Da, on ima čistu emociju i ljubav prema parama, davaj pare. Ja tu negde ljubav mogu i da razumem. Ti si se izborio u ovoj drugoj pesmi, svaka tebi čast, ja sam ti dala da, jer ovo je bila borba za život, a i sladak si mi ovako i imaš neku energijicu. Baš ti hvala. Nemoj 2 puta da kažeš, A šećer je. On je đavo, ozbiljan đavo. Jeste, a? Sladak je. I radi pun gas. Podseća me na jednog fudbalera. I mene. Da li, na primjer, na onog Dušana Tadića ili tako nešto? Sad. Dušana Tadić. Kavaljer. Ima li još neki Dušan? Aha. Tošić je lepi dalje, ali ovaj Tadić ličite. I dobar je, Tošić je meni okej. Bravo, ajmo aplauza. Da čujemo Viki i Bosanca na kraju. Okej. Hvala. To je kompliment bio. Mislim, Tadića znam, on je kavaljer svakako, on dečko za primjer. On je, jel daje, davaj. On ga zna na terenu. I vadi pare, može. Da. Dobro je, eto vidiš. Super. Svaka čast. Vikija da čujemo. Zdravo Nikola, Zdravo. srećna Nova godina. Hvala takođe svima. Hvala. Prva pesma, Halid Bešlić, pamtit ću te cijelog života. Izvini, Viki, ta pesma je zvučala tako, ne znam ko je napisao tu pesmu, ali kao pretnja. Pamtit ću te cijelog života, 20 puta je ponovio i na kraju srešćemo se mi nekad negde. Bukvalno ovo je neki kao pretnja. Pre ili kasnije srešću te. Mafija pesma, da. Verujte mi da ću ja pamtiti ovu pesmu cijelog života. To sam je puta ponovio. Pa si ponovio si, pamtit ću te cijelog života, napisao je neko jako povređen. Tu si pesmu lepo otpevao. Imala sam jednu malu zamerku da si u prvom refrenu, čini mi se, pa prima kraj te melodijske linije u primi nisi pevao tačno, ali dobro, okej. Opet si u refrenu drugom opet napravio jedan kiks i to si sve sam primetio, ali druga pesma Milionerče, zašto ova verzija Kiss Me? Zašto nije Azis? Nije uopšte ta verzija, Matrica ako mislite. Jel da? Azisova verzija je mnogo meni pitkija i bolja. Ja prvi put čujem ovu pesmu. Da, Azisova, to je veliki Azisov hit. Milionerče, veliki Azisov hit. Ali Milionerče, pa što sad sa stolice. I mislim da bi tebi bolje bilo da si to išao Azisovu verziju, jer je ova bila malo konfuzna. Eto, ništa drugo. Jesi ti malo promuko?
Pa, Radi pun gas. Radi, pa da. nisam, ali sad kad izađem. Ali mogu ako drugi treba put da kad Nisam mogu. se takmičio 6 Vidi, godina. drugi put unazad. kad dolaziš u takmičenje, samo malo pre toga napravi pauzu da ne radiš, da bi ti glas bio odmoran, A to sam ga svež. ja smarao, ba, nemoj da piješ i da radiš. Tako je, Već znaš, da bi, dođe crven ko- da bi kad ono- dođeš da budeš onako svež, odmoran, da predstaviš znoja, sebe ba, u znoja se najboljem to- svetlu, jer ovdje stvarno iskoristite Pa, to pevao sam, svoje vreme, ova ovo je pesma bila milionski visočija od show. originala. Pa radio je Ceo ton. 31. decembra, doček. Ali gledaj, Nikola, ovo je milionski show. Iskoristi ovo zato što ljudi kad izdaju pesmu, izdaju hit, nemaju gde da se pojave i da se predstave na ovaj način. Stvarno ti Pa hoćeš. 4 daje dobio, ljudi. Ali da, vidi, okej. vidi ti njihov Ajmo, odnos, pa, oni su Bosanac. drugari, vidi. Oni se znaju od pre, Aha, okej. od ranije. Dragane, izvoli Dragane. A meni su oni odlični, Dragane. oni su divni, stvarno. Koji Dobro, oni? ja možda izgledam malo neozbiljno zbog Ne, odore. vrlo si ozbiljan, zašto? Ne, Ti si možda malo jedini izgleda, malo, ne profesionalac ovde večera za ovo novogodišnjo treće veče. To je divno. Ti se nisi otreznio, ni spavao ti 3 se dana. nisi otreznio od prve Da, večeri. pa ja nisam ni spavao. A šta te briga, bre? Kome smeta? Ovako, dečko, da ti kažem, tebi će najveći problem biti izabrat pesme. Prva pesma, to nema veze sa životom, ti si to što je Jelena rekla, nekome odmjaukao gore u nekoj visini, tanka boja glasa. Drugo, omaklo ti se par trilera koje ni veze nema od milionerčeta se provuklo. Ne se podigravaj. Drugo, milionerče ti je pjesma, to su zurlaške pjesme koje svaki klarinetista svira 10 puta i ti to možeš vrde ko verglu. A to je zašto traje 10 minuta, Bajo, jebi ga. Pa šta će otpjevat u 2 minuta? Pa šta će otpjevat u 2 minuta? Dobio si glas, jer si talentovan, jer si razdragan, jer Zahvaljujemo se, pratiš Bosanac. mentora, ali birajte pesme po njegovom tankom malom vokalu. Ajmo vokalu, ajmo aplauz. 4 daj, vreme je da čujemo Desingericu Hvala, kao Bosanac. njegovog mentora. Da li imaš nešto da dodaš? Ja? Da? Pa jer treba. Pa si ponosan, srećan, zadovoljan, 4 da. Pa vidi se, Bajo. Bože, Bravo, razbijen čovek i ti ga pitaš jel ponosan. Tačno. Hajde da čujemo podršku. Ajmo jedan aplauza. Ajmo aplauza. I podrška je poprilično zadovoljna. Jesi Trifiću, bravo Trifiću, 4 od 4. Ja sam ovdje sa Nemanjom, ispade mi ovo. Nisam ni ja spavala 3 dana. Jesi dobro, Nemanja? Odlično, odlično. Ajde, malo mi pohvali čovjeka. Pa polako, idemo dalje, idemo do pobede. Znači, nećemo puno da ga hvalimo, jel? Pa nema potrebe. Verujemo u Trifića i verujemo u pobedu. Evo, vjerujemo u tebe, vjerujemo u pobjedu, nazvao te je pobjednikom ovdje, tako da Trifiću, svaka čast, reći čovjek, ja sam kriva za ovo ovdje. E pa Trifiću, neka sam ja kriva onda za ovo tu što se dešava. Vidimo se u sljedećem krugu. Nikola, čestitamo još jedan put, želimo ti jedno milionerče u 2026. Ideš dalje.